Po ne, ne, ne drkam te, ja te uopće ništa ne drkam. Pa ne, kao što ti ja te uopće nisam napušavao. Ja sam htio da te napušavam, da stučam s tobom, ja sam potukao s tobom odmah, na momena. A isto, na keca, isto, veruj mi. Na keca, ne bi se shvatio s tobom, nego da te stresa u glavu, veruj, mene to boli kurac. Kurac, ne može biti stresa u glavu u životu. Ne treba ti ta priča, to stresao si mi u glavicu. A koga bi stresao u glavu? Ne, ne, ne. Kažem da želim, a ne stanite ljudi, a bespotrebno. Znači, tu pričamo normalno. Ne, nije normalno stresao u glavu. Normalno pričamo. Vjeruj mi. Da želim, rekao sam da želim. Samo spusti ruke. Ti se tako, neću da spustim. A ne možemo, onda ne možemo pričati. A vidi. Ali ja i ti, ovo što ti sad iniciraš, pa ti ja to mogu napraviti. Pa ti iniciraš, kažeš, potrebi to glavu, reci lepo, što u glavu? Ja sam tebi rekao što ovako. Što bez obrazu, reci lepo. Ne, nije bez obrazu. Reci lepo, ajde, druže, nisu. Vidi, previše godine imaš da se tim seljačkim formama baviš. Ne, pa ti imaš te malo građanstvo u sebi. Kako si mi rekao? Ja da želim da s tobom imam neki konflikt ili da se tučem, ja ne bi s tobom pričao ili raspravljao sam nego bi te stresao u glavu. Pa ne možeš da me stresu u glavu. Ne možeš da me stresu u glavu. Milane, dragi moj. Filipe, možete da sam okrenesti opališki kamen u glavu? Ja vidi, pričam. A znaš šta je vidi, Milane, ti si stariji čovjek i stariji si malo i ovo ono, imaš koju godinu. Znaš šta je najveći problem? Što ovi klinci ovdje i ovi ljudi ovdje ne shvaćaju. Da. Nije ovo sve, ne i ovo napolju, to zajebi to napolju. Kao svađamo se ja i ti pa ćemo riješiti napolju. Rijetko kad se, rijetko šta riješi napolju. Koji ti problem imaš? Ti si rekao da imaš problem sa mnom. Ja te pitam koji problem imaš? Koji problem? Ti si rekao ti si meni ovo, ti si meni ono. Ti si meni, pa ne ja tebi, ti si meni. Jesam. Ti si pričao o meni u emisijama ovdje, nisam ja o tebi. Dobro. Ti si o meni. Ti si bio tu se komentarišu šta je problem. Ti mi trebaš to reći. Jesam te uvredio ja? Šta ti treba reći? Da, jesu, uvredio sam više puta. Čime? Šta ste rekao? U emisijama o tome što si pričao o meni ovdje. A meni si bio okej, okay, ja sam svaki put, aj nema veze, pa stariji, pa ovo, pa ono, pa okej, okay, ajde, takav je. Imaš tu neku ševu, ovo ono. Da, ali mogu i, znaš kako, vidi, mene boli kulja što si ti rekao. Ja ti kažem sve što si ti to rekao, dobro. Sve što si rekao za dobro. Mene, ja kažem puta 100 za tebe. I šta je problem? Reci, ja kažem puta milijun za tebe, isto. Ja možemo tako puta, kod dva deteta, šta puta. Normalno, ja možeš na to još resto, možeš da mi popušiš kurac. Možeš ti meni da popušiš kurac, možete da vam kurca da ti ne bude dobro. Dobro. Da se da te napasim kurce ko zeskela. Dobro, napušavat ćemo se. Pa eto, napušavat ćemo. Evo mene niko tu ne zanima, ja sam imao te i ove i one. Ti si željan. Čega bi? Ja vidim, ja ti si meni prišao, čovječe. Jako malo vas pratim. Ja ti, jesam ti se obratio? Vidim da imate konflikte. Jesam ti se obratio? Slabo, jesam jako, a vidim od svih da jesam ti imaš najviše. Ti si došao put mene. Pa nemoš, kako ćeš mi se obratiti? Ti se meni, znaš kad obraćaš? Kad? Kad mene nema. U emisijama, ovdje. Evo sad si tu, evo ti se obrati meni. Ja sam se tebi obratio. Nisi ti meni obratio, ja sam se tebi obratio. Ja šta je problem? A ja sam tebi obratio i vani, napolju. Ja sam tebe zvao, ti si rekao ne. Ti što si mi je Šebez javio? Kako, pa što, jesam te zvao pet puta? Koga si ti zvao kad smo sjedili u restoranu? Šebeza. Ja, Šebez, Bora. Bora. Niko više. Ja, Šebez i Bora, da. Okej. Ti si zvao Boru. Da, ja sam rekao da. Da. Okrenuo i kaže Bora. Ti pitaš Boru s kim si, Bora okrene. Ne, Bora sam okrene. Okej. Okay. Bora sam okrenuo. Šta ti kažeš na to? Ti si ovako stao, kao što si obrve lepetirao? Što si obrve lepetirao? Ti mi kažeš, o legendo, i ja ovako te pogledam, ti kažeš, što si obrve repetirao, pa ej, ti se znamo upozna. Ne, rekao si, di si legendo. Legendo? Da, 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 pa ja ne lažem, ne, Miljan, ja nemam problem da lažem. Nemam problem da lažem. To su reality priče, di si legendo. Evo nisi rekao legendo. I da jesam, ali nisam, ali ne pitaš šta meni. Ti mene pitaš što si obrve repetirao i okojena, što ih ne bi repetirao kad pričaš to i to za mene. Ja si vidioš ti to ko ljutio što ti kažeš, jesi pričao si. I ti kažeš, pa ja i ti smo se upoznali sa Minom Dujtu. Ja kažem, brate, hoćeš doći što na piće. Ne, ne, kune se Bogom, svim na svijetu i svijetu. Ja sam pitao gdje ste, ja ti se kunem na piće, ali sam te zvao na piće pet puta, poslije toga zvao i Bora ti rekao. Ja sam zvao, šebe za četiri puta. Ti si rekao, vozim, ne mogu ovdje sam ondje. Poslije toga, meni dolaziš pitomače, ti si dolazio u pitomaču. Jesam. Dolaze dečki s kojima sam dobar. Dobro. Ti dolaziš, vidiš ih, sretan, šebe zjebe. Dobro, bilo ko mogu gledati u hotelu. Ćao, di ste mogu. Ja trebam doći, treba 3 minuta. Ti se pozdraviš, ti modeš. Ne, ja tu živim, ja tu šeto kera. Ja kajem. Nisam moći, ja tu živim. Vidi, Filipe, nemoj to reći. Ja te, ne vidi, ta priča, ja nisam htio da se javim i to, ja ne znam što ti imaš. Ja nikom nisam pričao s tim, meni nisi javio. Meni s tobom, vidi. Niti treba dečko svađa, ne treba ni meni dečko, veruj mi, ja za tebe nisam dečko. Niti rasprava. A ti kažem, to što pričaš veze s mozom nema. Zašto nisi za mene dečko? To nema veze s mozom. Zašto nisi za mene dečko, ako sam ja ovdje zatvoren, a ti dođeš u emisiju i kažeš, šta ta pička bacila neku frljoku? Pička, ovo ono bacila, ono peletu frljoku neku, nešto on.
Mladen rekao, kožna jakna. Ja sam i Mladenu poslao poruku. Druže, imali smo priliku na polju. Niko se nije javio. Ja nigdje nisam očeo, ja tu živim. Niste se javili. Volim, ko se nije javio? 10 dana, 20 dana posle ga je bilo. Šebez ima 4 propuštena poziva. Druže, ja znam da pričam istinu. Što si repetirao obrve, ja rekao Bora i Šebez. Ja rekao, sad se doći mora viće, ne, ne, doće Bora, pa ću pitat Boru. Mi se rekao još šta pita, druže. Vidi, druže, ne trenimo večno. Uzdrav smo šta godoć kad godoć. Da, ti se uspalio, ne ja. Ne uspalio, ti kao dusti ovamo. Ja sam svađao tu s toba, ti si počeo to skakat, došli momci ovako ko sad. Nije, mi smo pričali normalno, ti si počeo da... Zato što si počeo da vređaš, da podjebaš. Ja sam se sjebao dve godine, da, rekao sam. Ko sam ti rekao za mene, kao ramena ovo ono. Ja kajem da, Nosonja, popušio bi mi kurac. Ne, ti bi meni popušio kut. Ajde, vidiš. Ja tebe nisam prosio, ti si bio u Zadrzi jedan. Ja sam došao u ovaj prostor, Miljane, ja sam došao u ovaj prostor iza tebe, a ne ti iza mene. Ti si bio u ovom prostoru prvi. Tako je. Što je problem to? Što ima veze, ko je prvi, ne zanima me. Čekaj, moraš biti parlamentar. Ti si došao, zatvori se kondrata. Jebra, šta ako je pijan, to što vidi? A ne možete da kažem, polupa glavuđu, bre, boli me kurac. Razumeš to, polupaš ti glavuđu i to pa nema veze, rekao ti, nema veze njemu. Ja sam došao u ovaj prostor, u ovu produkciju, na ovu televiziju, kod ovih ljudi, poslije tebe. Ti si došao prije mene. Ti si došao u sezonu 1, ja u sezonu 4. Znači, došao sam 3 godine nakon tebe. Ja sam došao u sezonu 4. Nikada te nisam spomenuo. Jednu riječ nisam rekao za tebe. Ja sam bio 2 mjeseca ovdje. Prošao odavde, nigdje me bilo nije. Bio sam s ovom malom minom. Upoznao sam te, vozili smo se ovo, ono, vamo tamo upoznao. Ušao sam u Zadrugu 5. Ti si bio glavni komentator mene. Nebitno, to je bilo tako. Tebe, samo tebe. Ti dođeš u emisiju. Bože, komentarišo sve. Pitaju te za mene i Dalilu, ti pričaš. Kaj, šta on, šta mangupir, tu bacio neku prljoku. Pa ne možeš ovdje mangupirati, što moraš da ukapiraš, ne možeš ovdje mangupiraš. Di ovdje? Pa ovdje, ne možeš se mangupirati. Ovo je prvo nije mjesto za mangupiranje ovdje. A čekaj, ne mogu sad ti objašnjati šta je ovdje, onda. A znaš šta je problem? Znaš ko govori u svim gradovima, ne u Beogradu. Da. Ne u Zagrebu, ovdje, ondje. Ovdje, ovdje. Vidi ovako, ja nisam mangup, ja nisam mangup, nisam u Beogradu. Ali u Beogradu ne možeš da mangupiraš ti. Ti nisi iz Beograda. Nisam. Nisam, ali se ne možeš ovdje, ovdje sam 30 godina, ratovao sam za ovaj grad, nema šanse da ovdje mafijaš. Evo ja ti kažem, ja sam ratovao na Kosovu, da, ovo je moj grad, ja ću poginuti za ovaj grad i ne možeš mi mafijati. A ja tebi ne mafijam, ti si mene zonu rekao dođi ovamo. Vidi, ja ti kažem, evo, ja tebi kažem, šta? Kad se tiče, kad mi spomeneš ovaj grad, sad ću ti ja nešto reći. Vidi, ja u ovom gradu imam svoju polusestru, u ovom gradu je moj otac živio pred 52 godine. Odlično. Ja u ovom gradu imam polusestru, njenog muža koji se... Pa nemaš ovdje mafije. Nikada nisam mafio. Jesam se svađao u Zadruzi. Na polju sa jako... I ovakvim dečkima nekim sam dobar. I znaju me momci... Nema problema, skupi dečke, izađemo odavde i rešimo. Skupi te dečke. Veruj mi, veruj mi. Gle, dečke koje ti znaš... Ti kad tako pričaš, ja ti kažem ovako. Evo, ostaćemo na dečkima. Možeš i meni i ovdje da pomoćiš. Možeš i meni da te naduvam kurcu, da ti ne bude dobro. Veruj mi, i ovdje i tamo. Ja ću istrkveni su doći. Evo, ja ću napušat kurcu. Evo, veruj mi, meni ne možeš, meni ne možeš, što ti nisi javio na telefon, ni ti Šebez, što ti nisi javio, da, nisi se javio. Kako, pa ti si okrenuo telefon i rekao što si repetirao. Da, ja sam se, ja sam. Što, vrate, vrate? Ej, džomla, a nikad, nema, ma nema ove godine. Ne može, druže, pa šta će ova, koja priča? Ove godine, da... Čem priča bez priče, čem priča bez priče? Ma ne, pa... Šta? Ne, nema, to gdje... Pusti da se, pusti samo, poslušaj, samo poslušaj, pusti, da kad bude normalno okrenati. Sam šansu, dinar jedan, izgubio sam 2 godine sve pare, nikada, vidi, na nikog neću, džomla, vidi. Čekaj, ma neću, ma naš dion, 20 metara, ali ne, 20 metara, na nikoga prs, neću. Miljane, Miljane, bez veze nas rastavljaju, ja na nikoga ovdje. Pa ne, ali što vriš, šta to kao lupiš ti glavu džuta, koja je to priča? Neću prst staviti, pa na nikoga. Nećeš mi ni napušavati. Da li sam ja tebe prozivao ili ti mene? Ja tebe? Dobro, s čemu pričamo? Jel ja kad sam došao u ovaj prostor i sreo prvi put tebe? Čekaj, okej. Znači, nisam ja nikada spomenuo tebe, nego ti mene. Nisam ja prozivao tebe, nego ti mene. Dobro, to sam absolvirao. Ja nemam pravo da te pitam, ej Miljane, zašto? Ja sam ti rekao. Stani, evo, da te pitan ja kod čovjeka normalnog, starijeg od mene. Da li sam nekada uvrijedio tebe, tvoju porodicu, tvoju familiju? Da li sam ti nekada bilo kako utjecao
na tvoj džep, na neke stvari na koje ljudi jesam reagiraju. Jesam ja tebi utjecao džep? Na bilo šta. Jesam ja tebi utjecao džep? Da sam te bilo kada omalovažavao, bilo di... Ne, nisam. Nis. Jesam, jesam. U jednom momentu, jedan story za tebe, neku pjesmicu za jebanciju sam stavio, dok si bio ovdje kad si me baš ono izgasirao. I šta je problem? Ja sam došli da me komentariše da ja dođem i bolje od tebe. I šta je to problem da ja dođem ovdje i kaj ne, zašto to? Ne, a tko razbiš ti glavuđu? Vidi, to razlupanje glavuđe, jebanje mame, to ne može. A možeš sa mnom sve da rešiš ovako. Šta? Ništa, samo pusti, ne, to je seljačka priča. To ja nisam tada rekao, ja sam rekao sad ovdje. I rekao si malo, ja mogu i ovdje i napolju. Ja kažem, meni ne možeš. Ja sam rekao, ja da želim. Da. Ne bi s tobom pričao i pitao, ej Miljane, zašto je problem? Nisi rekao Miljane što je problem, nego ja sam prolazio, ti si meni kao toči vamo. Razvalio bi ti glavuđu, ja to imam pravo da razmišljam, ti imaš pravo da kažeš u sebi, ne bi, ja bi u tebi. Aj dobro, ti možda razvališ glavuđu i kesa. Evo, brate, ajmo ovako, evo ruke, hoš mi dat ruke? Hoću. Ja i ti smo, ja sam ušao večeras, ti si ovdje već 2,5 mjesta. Ovdje smo ja i ti do 10.7. Ja i ti ćemo sve jednu nesuglasicu koja je bila riješiti. Odmah? Nećemo ju sad ovako, ne možemo da ju riješimo. Riješit ćemo svaku nesuglasicu. Svaku. Nema problema. Samo, brate, ja znam da si ti i gotivan dečko i dobar i mangup i ovo i ono. Ja znam da ti nisi... Ja sam tebra vozim hitu, nisam i mangup ništa. Da ti nisi ko neki prošle godine i pretprošle i ovo i ono. I kao i situacija i da popričamo i da riješimo problem da šeć. Da ćeš pobijet okrenut. Sa mnom možeš sve, druže. Izaberi ti. Evo, ti si došao, ti izaberi. Evo, rekao, sve možeš. Sa mnom možeš sve. A ovo da mi kažeš... Dobre. Ej, a vidi ovo. A ovo da mi kažeš ovdje ne možeš. To je bio problem zbog Mikija. Kad si krenuo na Mikija. Miki ti je rekao, dođi u kontakt. Da ti objasnim ja. Ne, ti si meni sad rekao, zbog tebe ne možeš ovdje. Ja ti kažem, tad sam ti isprozivo. I ne možeš. Ali vidi, ja sam u ovom gradu ostavio na ulici. Ja i Miki smo bili dobri od sezone 4. Ja nisam mangup. Ako god misli da se mangupira, ja ga mogu odučiti mangupoga. A nisam mangup. Ali Miljane, ti si pametan čovjek, ti nisi glup, ni malo. E, evo ja ti kažem, evo nek sam glup. Ne, nisi ni malo. A čak si na sve to da nisi glup. Nisi ni glup, pametan si, a na sve to si inteligentan, na sve to si elokventan. Ja i Miki smo bili dobri, bili smo prijatelji. Ti znaš šta sam ja ovdje napravio kad si ti rekao Frnjoko, pa zbog Mikija. Ja i Miki smo se zakačili... Jesam ja to rekao pre neki dan? Jel to? Jesi to? Ne bi to sada, boli me kurt, jesi to spomenuo. Vidi. A znaš kako Miki je, ja znam 30 godina. Ali Miljane... Ti si se zaleto. Ali Miljane... Kad ti je rekao Miki... Evo da ti Miljane, objasni. Kad ja ti kažem. Čega ti kažem? Kad ti je Miki evo rekao... Evo ima tu momaka, stvarno... Hoćeš samo ti da pričaš, te bra, vidi. Ljudi, ja pričam samo ko sa ženama. Koji su beograđani. Koji su dečki Beograd. Ne možeš ti reći, ne možeš ovdje. Veruj. Moj otac je u ovom gradu živio... Ma sve odlično. Otac, ovdje smo ja i ti. Ovdje mi je polu sve provojeni rodbina. Svaka čas ima. Ja nikad ne bi rekao, e, ovdje. Ne, na šta ja kažem ljudima napolju? Kad me pitaju za nešto, da li kombinacija, ja kažem, izvinite, ovo je za mene strana država i strani... Moja majka je pravoslavka. Nema to od mog oca, iz prvog braka. I moja rodbina je odavde. Moja od rodbina, ja od imam... majke iz Novog Sada. Vidi. Ali opet je ovo za mene druga država, tuđa država i tuđi nebitno grad. Nebitno je. Ja ti ne možeš se tako... Vidi, ti se ne možeš tako ponašati u Šibeniku. Ovdje kod nas. Ne kod nas. Čime nisam ti rekao kod nas, evo, ne, od kuda. Evo, nisi rekao kod nas. Ti nisam, rekao sam ovdje nećeš, meni nećeš. Ovdje nećeš. Meni nećeš. Evo, ne ovdje, meni nećeš. Čekaj. O čemu si ti u Beogradu? Ko si ti nećeš da kažeš u Beogradu? Nećeš ti u Zagrebu, meni nećeš. Ja sam niko i ništa da u Beogradu ja sam niko i ništa, a ti mi ne možeš ništa. Evo, ti mi, meni nećeš. Nema šanse. Bravo. Eto, meni neće. Ja ti kažem, nema veze odakle si. Evo normalno ruka. Evo kako god hoćeš. Evo u pravu. Kako god hoćeš. Evo neće. Ja ti ništa više rekao. Ne ovdje. Ja sam te prozivao. Miljane. Prozivao sam. Miljane. Evo. Miljane. Rekao je, ja sam bio ovdje dva puta po 10 mjeseci. Izgubio pare. Ja nisam došao ovdje da se tuče. Priča će, vjeruj mi, nisam došao da se tuče. Vidi. Ali ne mogu da to zvolim da ne dobro. Vidim da svaki dan da osomim, da osomim. Vidi, nemoj dalje i dalje. U nekim raspravama. Ja nisam došao. Ja sam takav. A to da mi ti kažeš neš ovdje, a nisam odavde. Jesam odavde. Vjeruj mi, ja sam za ovo dao da sam odavde. Ja sam za ovo dao da sam odavde. Što si dao? Dao život, krv. Prodio za ovo ovdje. Ja sam ovo odavde. 79. 20 godina sam imao kad je bilo bombardovanje. Da, da. Ja sam odavde. Šta si radio kad je bilo bombardovanje? Ja stao sam na most i rekao bombardujte mene. Ne, ja sam uniformu nosio, a to neću s tobom da pričam, nisi dorastao tome da ja pričam s tobom o tome. A e, možeš da možemo o tome. Poštuje. Možemo o tome. Znam mnogo znaš. Dečke koji su nekada i prije kad je trebalo svaka i svaka čast i njima, svaka čast, svaka čast. Znam i ja mnoge momke. Razumiješ? Ti si kad se raspravljaš sa Mićom, Sarajlija i Sarajeva, neće te u Sarajevo. Da, ja volim Sarajevo. Kad se raspravljaš ovdje s nekim, ti kažeš, neće te ovdje. Zašto? Čemu e, bra, to?
Ja imam, vidi, ja sam u Šibeniku. Evo ti vidi, ja sam u Šibeniku. Ja sam u Šibeniku. Ja sam u Šibeniku svoj na svome. Kao što si ti ovdje, isto. Čekaj, ja nemam taj problem. Zašto ti došao ovdje? De? Ti si mangup, ti si frajer. Nisam mangup, vozi hitnu pomoć. Ti si ovdje, kad pusti to što došao da odradim dugo prve. Ti si ovdje hiljadu puta rekao, ja imam para za dva života, meni ovo ne... Zašto ti ovdje? Došao, brate, evo da upoznam tebe. Da, zabave. Zabava ti. Da. Pa ne, ne da upoznaš ovdje da. Mene. Ti kad si vani pričaš o meni. Da. A pričao sam i ovdje o tebi. Do 10.7. sam ja ovdje. Svaki dan. Pričat ćemo jedan. Svaki dan. Svaki dan. Svaki dan. Dobro, brate.